Nas ponovo na Zokije T. Ovo je apel za pomoć Oliveri Bajkić iz Farkaždina. Dakle, Olivera Bajkić je iz Farkaždina. To je od moje drugarica. Saznao sam, rekla mi je drugarica da je ona obolela od raka. Ima neki folklor tamo, ne znam već šta, sutra u 7, tako da ko može nek deli onu sliku, nek svi vide da pomognemo, budite humani. Što bi rekli, moramo sad da budemo svi humani, jer to je to. Ako ne pomažemo jedni drugima, gotovo propala Srbija, što bi rekli, a ovaj klip isto da svi delite, dobit ćete post, nećete morati da me reklamirate, ajde. Znači, svi sad ovaj klip da delite, ja ću vas pozdraviti u sledećem klipu, tako da nećete morati da me reklamirate i poslaću vam i onu sliku da stavite na story, tako da svi da budete humani i da delite ovaj video. Do sledećeg klipa, vaš Zokije T, vidimo se.